I 10 ljudi, kako ste, evo nas opet ovdje, idemo da pravimo novi svijet koji će se izvati. Svaće se. Yes. Sve je izbija, ako se tako piše, izvidi. On je jedan omiljenih jastišta bi omljeni, voli The Biga, koji je nažal prestao da sniva, Bad Days također prestao da sniva. Samo jastišta i Sumi Games bi ono što si izbile. Mislim, ja mi nisi izbile, ne znam što ovo uopšte pričam. Hajde. Kristus, Kriste, Atos, Tes. Oda! Zašto? Šta je ono što se on kupaju, čitaj same šta? Ne znam što Volko kasnije, ono koji video Minecraft ostalo. Prelepo je. Zada. Evo. Što? I vidimo da smo na čemu smo. I izgleda smo na pustom ostrvu. Znači to mi se jako džasvi. Mislim baš džasvi. Ono kako ne živimo. Ovo što je super. Kako je ovo što nemam drvo. Ovo što ne mogu tamo ovdje ima dobro. Ovo je tražio. Ono što se hoću da uradim. Da ne umremo prvo vremena, bit će jako glupo da umremo. Samo malo jedno drvo razim na kojem čamac. Dobro, a pogledajte. A, nema mi ga skid, zašto? Beznadržno, nikada neću moći. Pa ti bar ne postoji se drvo. Hodati u ljudi. Ljudi, pogledajte, ja ću se... Da, hodit ću.